nekoliko letnjih dana od Šabutea. Radi se o jednoj kratkoj priči na 30 stranica. Bez nekog posebnog uvoda, majka ostavlja dečkića od nekih 7-8 godina kod starijeg bračnog para na čuvanje i odlazi. Ovi ljudi će se o detetu brinuti nekoliko dana. Mali se upoznaje sa životom u ruralnoj sredini, spoznaje čari prirode i lepotu boravka u njoj. Doživljava događaje, iskustva kao što su hranjenje zečeva, recimo, igra se, ali i odlazi na pecanje sa dekicom kod koga boravi. Isprava je odnos intenzivniji sa gospođom, da bi kasnije preko pecanja i odlaska na reku razvio odnosi sa ovim čovekom, kome je sva je prilika takođe trebalo malo društva. Posle nekoliko dana pojavit će se majka svojim autom, uzeti malog, a starijem bračnom paru platiti za uslugu. Dečaku je samo hladno saopštila da njegov otac više neće živjeti sa njima i da će ga viđati jednom nedeljno. Priča se završava onako naglo, da kažem, brzo kao što počinje. Radi se o jednoj tužnoj, setnoj, ali u isto vreme i toploj priči, a rekao bi da je svakako jedna dobra priča u pitanju, iako kratka, kažem, 30 stranica ima samo.